Ovo je osma emisija Na prvu loptu, a večeras gost je Ana Zlatanović. Pa eto, koliko možeš za početak, ja te znam, ali predstavi se i publici onako ukratko. Ti me znaš. Ja te znam, sve znam. Ja... Da, ja sam Ana Zlatanović, bavim se stand-upom od 2013. Treba da opišem sebe, jel? Ne fizički, više onako kao komičara, kao izvođača, znači, tako to, onako, narativno. Ja, znači, živim već 34 uzastopne godine. I bez pauze. Kao, bez pauze. I volim crni humor, što je dosta teško za Srbiju i za ženu u Srbiji, ali ja ne odustajem. Zato mi ovako super karijera ide. Ali ono, ne dajem se još uvek. Naročito ove godine, naravno. Naročito ove godine. Ova godina je bila fenomenalna. Prekretnica neku ruku. Da, da, da. Uglavnom volim, znači, taj observacioni humor i kada mogu, crni humor. Ali uglavnom je to onako posebne prilike, što se kaže. To je što neki komičarski moment, što se mene tiče. Kapiram od uticaja mojih, ja bih izdvojila, na primjer, Dilana Morana. Eto, on mi onako, njega sam gledala i pre nego što sam ušla u priču, kao ja kad porastem, ja ću biti to. I tako da nekako se trudim da ispoštujem tu crtu crnog humora i neke alternativne komedije koja onako ponekad izbunjuje ljude, a i mene. Kao što rekao, karijera fenomenalno ide. Očekivao sam kad si krenula sa Dilan, s obzirom kako je ova godina, ako inspiraciju vidim u Dilanu Dogu, stripu horora, znači to nam je za ovu godinu izgleda. Znači, nije ni to daleko od istine, ono, znaš. Više u Gruču Marksu, da. Kaži mi, Dobro, ja imam gušće brke kad ih ne oprijem, znaš. Ova godina izgleda kao da li je to neka teorija zavere ili šta li je, baš pomalo pre ovako i privatno komentarisali, kao da otprilike su se svi urotili da zatru stand-up komediju. Tamo smo se razvili onako kao komičari i oni počeli da nam uvode te neka vanredna stanje, te neke kao korone, nešto. Ko nas tačno mrzi i zašto? Šta misliš? Ja sam razmišljala o ome i čisto da upozorim, odmah provela sam mnogo vremena na Facebooku i mnogo teorija zavere sam pročitala. To je pohvalno i treba. Da, ali moje mišljenje je da je to industrija toalet papira pokrenula sve. Jer toalet papir je bio onako, realno svi smo ga koristili, ali toalet papir je doživio takav boom 2020. godine. Ja mislim da je to ono proizvod koji se najviše kupovao ove godine. Meni dalje nije jasno zašto i šta su ljudi radili s tim toalet papirom tolikim, ali nekako mi deluje, znaš, ono, brate, ova, kako se zove, kupovina toalet papira, ja mislim, skočila za 200%. Ono, ja da god se okrenula onih početnih meseci korone, brate, ono što ti kažem, uzmi salvetu, jer, znači, nemaj. Uzmi šišarku, stađi se kako su ljudi nekad, misli šta. To. Tako da ja mislim da je to. Prosto, logika mi je nepogrešiva. Pa da, ekonomija uvek pre svega, što kaže, prati tok novca i... Ne, znači samo cepaju, znači samo, eto, rekli smo, znači, konzumacija narkotika, ako možeš, posle emisije, a ovako ovo sve drugo, nema problema. Znači, pratimo tok novca, znači, otkrili smo prilike, znači, to je to. Pa dobro, jedino šta bi mi kao komičari, ne vidim neku preteranu vezu sa industrijom toalet papira, kako je mogli da se uvežemo generalno, eto, sem što u klubovima možda malo da stavimo ispred toalet vrata, eto, koji brend koristimo i tako, da pozivamo ljude da kupuju. Pazi, industrija toalet papira je u dosluku sa Kinom pustila ovaj virus kako bi nas sve zatvorila, razumeš? I natrela, sedimo kući i kupujemo toalet papir isključivo. To je to. Ništa, sledeći serijal će biti na prvi papir, na primjer, otprilike, što na prvu loptu nema više logike, znači ne smemo ni sportom da se bavimo, znači mnogo su blizu. I da kao, vidi ovu luda čuje, kao šta priča ova žena. Šta radi, ti si otprilike godinama već, znači od 2013. znači to je 7 godina, znači ulaziš u osmo, što bi rekle babe. I jedna od prvih žena u stand-upu i sad koliko ima predrasuda o generalno ženama u komediji i je li se ti suočavala sa nekim od tih predrasuda, što na primjer i privatno u tom nekom društvu, što na sceni i tako? Pa ima, uvek postoji ta predrasuda, ono, drevna predrasuda da žene nisu smešne.
Znaš, ok, neke žene nisu smešne, neki muškarci nisu smešni, svako ima pravo da bude što želi, ali prosto ono zaključiti zato što ti se ne dopadne jedna komičarka, da su sve komičarke loše, mi je ranga ono, ne znam, Žika ne zna da pimpuje loptu, svi muškarci su loši fudbaleri. Kako može prosto... mi možda zna onda, mislim, da. Zato sam Žiku, mislim, vidio sam. Da. Žika, dobar lik. Ali da, ima tih momenata gde, ono, na primjer, ono, pičujemo ideje neke, ja kažem nešto, to se potpuno, ono, padne na mrtve uši, što se kaže, niko ne registruje. Dva minuta kasnije, muškarac kaže istu tu ideju kao, to ti je to, to je super. Ja kao, sene vidljiva jeba, razume šta se dešava ovde. Da. Ima toga, ja ne znam zašto, ali kako ti kažem, prosto ja se ne obazirem na to, ja vrlo vozim svoju priču, jer šta drugo da radim. Tako da, treba više žena u komediji. To se slažem s to podijel, recimo imao sam, što je meni najveći hit kada recimo organizaciono razmišljam na primjer o narednom nekom eventu, koga bi mogao da pozovem, recimo s kim da sarađujem i tako dalje. I sad imam običaj na primjer da kad se jedan događaj pravi, da sedim na primjer u kancelariji, kad dolazi publika, ja eto čisto bacim neku priču, sudi meni ćao kako vam se svidio onaj prošli nastup, taj prošli gost. Šta mislite recimo da pozovem tipa Anu? Znači, nisam baš to rekli, ste pominjao već, baš to namjero kažem. I kaže mi, žensko? Ma ne znam, meni nekako ja ne volim, meni žene nisu smješne. Pa čekaj, ajde, da sam ja to rekao, bilo bi vidi ga ovaj, kao kako može da priča tako ženomrzac. Ali kako može, znači, kao da sad, kak je to veze ima, ja sad uzmi primjer radi, ne znam, odeljenje tvoje u školi, imala si ne znam koliko muškarac, koliko devojaka, sad kao samo su mi drugari smešni, a nikad nije nemoguće da ni druga. Moja najbolja drugarica je ono duhovitija bila od pola odeljenja, na primjer, znači, tije veze. Ne znam, to su te predrasude. Ima još jedna stvar, kad, na primjer, ja imam dosta bitova o alkoholizmu, na primjer, i sad... Afirmativnih, da se razumem. E, ne pijem, ja ne pijem, već ima 2,5 godine, evo. Pa je moguće. Mora. Došlo do kraja, Miloš, do kraja. Katastrofa. Nadam se da deca ovo ne gledaju. Ali, samo moje, evo, kad ću ti se... Da, samo tvoje. Znaš, kad pričam neku temu o tome, vidim da je ljudima neprijatno. Neprijatno im je zbog mene. Ja kapiram da to stavim na papir i da pokažem, da potpišem muškim imenom. To bi prošlo mnogo bolje, jer kao nekako, ovo je Srbija, ovo je Balkan, znaš, u redu je da muškarac pije, u redu je, on je bojem, on je, znaš, kafanski tip. Ženi je to prosto ne priliči. Mislim, ne priliči nikome, da budemo realni, ponašanje moje, ali, znaš, ja kad to uobličim u neku smešnu priču, ima ljudi koji reaguju fino na to, ali isto tako uvek ima par njih koji su kao, znaš, žena u kafani treba služi pića, razumeš, nema mi sad ti tu, ali opet kažem, prosto, ja ne mogu živjeti drugi život, ja ću da pričam to, pa kome se ne svidi. Da, za muškarce često imaju i dodatni kompliment, čak i ako preteruje, na primjer, on zna da pije, znači kao to je išlo se u školu, znači ono, ja ću da sednem i mene će brže da hvata, ali ne znaš, izvini, pa, znači on je ulagao u to i došao do tog nivova da zna, i onda je to kompliment, a tebi neće sigurno da kažu, je baš lepo zna da pije, baš onako svakaju časno. Treba učiti od njega. Jeste, ima svega. Kako si počela da se baviš komedijom? Sad će opet da bude, ok, ja znam, ali ljudi ne znaju, jer mnogi ne znaju da li sad to idu neka takmičenja ili neko u fazonu, ja se samo proglasim, ja sad komičujem, ja sam to... Ja se proglašam za kraljicu komedije. Ne funkcioniše tako. Pa ja sam htela ovime da se bavim dosta dugo, međutim, pre 2010. nije postojala stand-up scena u Srbiji, prosto nisi imao gde ti da izvodiš taj materijal. I onda je stvoren stand-up RS i ja sam videla njihov konkurs 2013. A umeđu vremenu sam sve te svoje bitove ideje pretočila u knjigu. I onda sam napisala knjigu i onda sam videla da oni rade to zapravo, stand-up. Prijavila sam na konkurs i tu sam pobedila te 2013. I od stalje to je tako krenulo i počela sam time da se bavim. Tako da, znaš, ne možeš se sam proglasiti, mora neko da ti kaže, publika za početak mora da ti kaže, znaš, publika ti je najbolji
ono, reper, da li je to okej ili nije okej. Sjajno, mislim, naročito, eto, to je neki, ajde, nek bude poziv i svima koji vole komediju, koji se dvoume da li su sigurni ili nisu da su dobri za to, prosto neka istraže online, sada koliko se vidio, bilo je konkursa nekih i u Novom Sadu, mi smo pravili smo jedan open mic i par puta doduše u Kragujevcu konkretno, nama i problema, ali čuo sam se baš na Osađenima, nema nekako sad tu 500 ljudi da se prijave, mnogi hoće, kao, svi misle kao to je mnogo prosto, super, nego ajde sljedeći put i onda nekako uvek nema nešto previše. Koji savjet mogu da dam što se toga tiče? Ja sam se prijavila na open mic, nikome nisam rekla. Znači, apsolutno niko nije znao da će to da se desi. Ja sam se prijavila pod drugim imenom. Tako da, bila sam u fazonu, ovo nije moje ime, niko ne zna da se ovo dešava. Nema odgovornosti. Ja ću da odem, da dam sve od sebe. Ako propadnem, niko, to je Kaja Vidić. Ja sam se tad zvala Kaja Vidić na tom open micu. A nakon pobjede postoješ Ana Zlatanović. Da, tako da prijavite se pod nekim imenom, mislim, niko vas ne treba da date ličnu kartu. Tipa Andrej Vučić, ne moraj budeš, mislim, budi nešto, budi kreativan, ili tako? Budi nešto, razum. Ali što da ne, ja mislim da svako ko ima tog crva u sebi, ko je ono, znaš, kome se to javlja kao dobra ideja, mislim da treba to da uradi, jer očigledno, ima nešto u sebi, ovo nije normalno, nije normalan posao, znaš, nije normalno da ti izlaziš svako večer pred 50-100 ljudi i koji ocenjuju i tvoj izgled i tvoje reči i tvoju dikciju i tvoje fore, ko te osuđuje do krajnjih granica, to nije normalno životno stanje, tako da ako već i neko ima ideju da bi to želao da radi, treba to da radi, jer znači da ima nešto u sebi što se toga tiče. Naroče to ako je to doživao, tu jednu nenormalnu, neprijatnu, nezakonnu situaciju na sceni i nakon toga poželeo, ja bi ovo mogu da radim ceo život, onda definitivno si za to, znači sad omazo, znači jedno zanimanje. Prvi godinu dana, Miloše, nijedan smeh nisam dobila, nijedan jedini smeh, možda bio jedan u Vrnjačkoj banji. Eventualno podsmeh onako. Eventualno podsmeh, ali ja sam bila u fazonu, idemo dok ne ubodemo. Da, da. A kakva je situacija u regionu što se tiče žena komičara, je li je slično kao u Srbiji ili ih ima malo više ili manje kako je? Pa isto. Ja bih rekla da isto, u Hrvatskoj ih ima par komada, u Sloveniji takođe, ovde isto, tu smo ono, ja, Jelena Mandarić, Jagoda Jovanović i Jelena Radanović. Ja mislim da nema više ni jedna. Tu smo, znači, Jugoslavija i tu nismo se mnogo razdvojili. Isto, ja mislim da je to, ne znam da li iko ikada, verovatno jeste, ali ja sam previše lenja da pročitam. Znaš, koliki je procenat žena, koliki muškaraca na globalnom nivou, na primjer u Americi gde je veliko tržište, ja kapiram da ih ima manje. Tako da, ne znam zašto je to tako i ne treba da bude tako, ali šta ćemo. A što je tebi ovako privatno smešno, jer je to uvek interesantno kad neko počeo se bavi komedijom, čini mi se da dok nisam ušao u to na neki profesionalni način, uživao sam u komedijama, znači da li gledao na TV-u, da li gledao u pozorištu, tako nešto baš, onako, čim neko počne odmah, ili nekad ti bude malo, što se ja nisam ovo setio, kao da bi ga vidio ovde kako je loš, pa ti nekad malo i drago kad je neko loš, nekad ti malo žao, znači i samo se nešto kuo u tebi, znači kako je kod tebe, jesam samo ja bolestan ili ime i... Ne, nisi, ali da vidiš, lepo si to opisao, ja sam ranije uživao u komedijama i to je istina, ja sam istinski, znači ja ono, odgledam nekad show i po 10 puta, znači ono, pustim ga kao sa radija da ide, ja sam to znala na pamet, sad, ne, ja sad gledam i kao, dobro, dobro, ta fora, aha, znaš, i onda kao, da, Jana, čovječe, pusti se, znaš, ali da, gledam sa te neke strane, kao, okej, kako je on tu uradio, vidiš kako je ovo performer, znaš, kao performer izveo, vidiš kako ovo ide, tako da, da, malo izgubi to čar neko, ali ja mislim da to je to prokletstvo, kad, znaš, želiš da radiš to što voliš i onda radiš to što voliš i onda shvatiš da je i to posao i da moraš to da radiš, i onda ti bude kao, ne radi mi se danas, ali opet kažem, ovo je najbolji posao na svetu, nema šta, znaš, tako da, jeste, ne znam šta je bilo pitanje. Evo sad ću ti kažem, to je situacija koja, kao kad, tad sam počeo da cenim ljude, na primjer, gledaš nekog fudbalera, publici,
koji je došao da gleda neki drugi klub, iako ima i treninge i svoje utakmice, i njega i dalje vozi da gleda taj fudbal, znači da, kao što mi sad u fazonu, ali on uživa u gledajući, uživa u sportu. Dok, ali to je super. Mi, da, dok mi komedije gledamo ono, čekaj, stani, šta je on mislio? Znači, e, ali vidiš, nisu svi bolesni kod ti i ja. Nisu, ima nekoliko. Može ih nije tek, njihov taj virus nije još stigao da je hvata. Nije. Znači, ali bit će Srđan Oman, znači to sam videla kod njega, ja mislim, sa takvim uživanjem gledao druge ljude, sve bilo puno tebra, za kako? Ali je stvarno istinski gledao ovaj nastup, bili smo na festivalu i on je dečko sedeo i uživao. Ja kao, kako možeš, imaš nastup tipa posle ovog lika, znaš, ja kad treba da izađem na scenu, ja sam ono kao, okej, idemo, možeš ti ovo, znaš. Moj lik onako sa baš jednim istinskim uživanjem gledao te ljude i ja rekao, čoveče, hoću ja da postignem taj nivo zena da to mogu. Ali ma to je neka druga bolest, sigurno, ima to ime, samo nismo mi još identifikovali, naći ćemo, sad ćemo, tako možda, je, mi smo samo mi bolesni. Jeste, ima on svoju muku, sigurno neku, nemoj tako. Jel primećuješ neku razliku u ovo malo nastupa, naravno, kao i svi, od kad je izbila korona, znači prosto u atmosferi, sa ovim distancama i sve, i naravno pre. Vidim da, naravno, svi se borimo na neki način i organizacione i kao izvođači, ali jel ima razlike prosto? Ima. To smo baš ovaj, pričali malo pre. Ovaj, to da bilo je bio nastup u Kombat dvorani, nekadašnjem domu sindikata, gde je velika sala, znači ne znam koliko, preko 1500 ljudi prima, nije ni važno. Poenta je da je bio minimum 500 i onda su oni tih 500 raštrkali po celoj sali, po balkonu, imali su ljudi maske i ne možeš da postigneš onu atmosferu koju bi inače postigao kada onako proključa ovaj, ta energija, znaš ono, ti voziš, diže se atmosfera, ljudima je super, međutim ovde toga nije bilo, ono, ključa, spusti se ponovo, opet, znaš, dole. Ja mislim to i da ljudi jednostavno više nemaju love da plaćaju kartu za stand-up, tako da je i manji odziv ljudi, što je razumljivo. I ono, sad apsolutno ništa ne radimo, tako da nema da čuje krizni štab, nismo pravili ništa. Ništa, nismo pravili. Ništa. Niti planiramo, nemoj da se oni cimaju uopšte da nešto to puštaju i to, ne, mi to, evo, žrtvujemo se zarad čovečanstva, da se kažem. To. Čekaj, malo pre sam mi pitao šta mi je privatno smešno, ili tako? Da. Pa sam ja izlupetala nešto u desetu. Jesi, ja sam te pustio na frke, znači, tako da, ako si se setila umeđu vremenu, ti si pričala ovo sve na pamet, to je šta mi bre smešno, evo, tako kad sam se za njim budala. Pa je li ima da? Ja sam shvatila kao, ja uopšte nisam dala, znam da je bilo nešto, ali znam da nisam dala odgovor. Meni privatno smešno, to sam videla pre neko veče na Instagramu, ja volim glupe fore, znaš, ono, volim da napišem kao foru, za koju mislim kao da, ova fora će sve promeniti, ovo je sada ono i aktivistička i smešna je, ima sve elemente, ali iskreno najbolje fore su meni. Fore, znači, pričaju dve ribe i jedna joj kaže kao da li je moguće da se napilo od jedne čaše vina, a od drugoj kaže ko jaše delfina. Ja ne znam da li je do mene ili šta je, a ja sam sad vremena smela. Što se ja ovo nisam setila kao. Ovo je vrhunac. Ne, to je ono, savršenstvo i jednostavnost. Ne, je, apsolutno, da. Neko je razmišljao, eto, ovo svako tako, može eto, da shvati. Tako da, to je poslednje što me je baš jako nasmelo. Genijalno. Ko jaša delfina. Što bi rekli, e, iskoristi to za stand-up. To su svi identifikali kao jednu od stvari gde mi komično reagujemo na prvu loptu, kad dođe neko ono dobronamerno pa ti kaže, on stvarno kao misli da će ti pomogni, e, slušaj da. Ovu foru i evo, ubaci ovo, to ti od mene ja častim. Da, aha, dobro, da to je dosta, a ja sam navikla da to kad mi ljudi kažu, možda ne bi trebalo ovo sad da kažem, ali kad mi ljudi kažu, kao, da, to, hvala ti, znaš, budem kao, ja onda, beže od mene, ali ovaj, ali da, meni se, znaš šta me buni kod toga, kad ti neko kaže, evo ti je super za stand-up ova situacija, sad vidi kako su svi ludi, ja budem kao, evo ti šta ovi vidiš, to ja ne vidim, ja ne vidim ništa ovde, smešno, znaš, budem u fazonu kao, kako da ovog napravim foru, je, baš se smorim, eto,
Znaš, ja znam da ti ljudi hoće da pomogu, ali baš me onako smore, kao, brate, ovaj vidi ako već hoće da pomogne onom fazonu, ok, prijatelju, ajde malo mi razradi, to samo dovrši, da, čisto daj mi gotovo. Daj neke teze, nešto. No. Da, da, kao, ne mogu sad da ti ne radim, tvoj posao, kao. A jel uživaš u tom procesu pisanja ne. Fore? Ne, znači odmah, znači to ti je ono mučno. Samo u aplauzima, samo povratne reakcije, da, kao, samo... što te hrani. Ne, pa nekad da, uživam tipa kad šetam Kera, pošto obično tad ono, razmišljam, znaš ono, vidim nešto ili imam neku tezu, kao je što bi moglo biti zanimljivo, možda bi mogla nešto o tome da kažem. I onda šetam Kera, ne znam, dešava se i tebi verovatno to, i samo klikne i kao, tako treba da izgleda fora, i onda kao, znaš, kao idemo, u tome uživam. Ali kad sednem i kao, ok, moram da napišem... 3 one-linera za, na temu lekova, u tome ne uživam. Znaš, jer onda kao sediš i bukvalno moraš da brusiš sada nešto što još ono, niko ne vidi i na kraju možeš dobiti neki proizvod koji ne služi ničemu, a ti si ono potrošio 3 sata. Ali opet, kažem, to je posao. Zato ljudi ovo misle kao, to ti je laganica. Ne. O da. Da, da, kao, ja, super, kao, znaš, kao, dobro si, ili kad generalno ne kapiraju, čak i ljudi koji generalno prate stand-up da je to autorski tekst i da jako često mi stvarno pričamo istinu, ok, malo iskarikirano zbog komičnog efekta, ili onda da. Dođe čovjek i kaže, dobro si se setio ono, na primjer, za Aljasku što pričaš, kao, znaš, brate, da li bi izmišljao da sam išao da radim? Da sam išao u Aljasku. Da, da, kao, brate, kao, to je toliko lako ne izmišljati, samo pričaj šta je bilo i to je to, znaš, kao. Pa jel ima neke stvari ovako, generalno, eto, pored ovoga, evo ti ovo za stand-up iskoristi, šta te još onako, tebe lično na prvu loptu iznervira kad nam neko tako poruči komičarima i to? Kad mi neko kaže... Ili tipa ono, pitanja novinara čuveno, znači kao da kopiraju jedni drugi, odakle inspiracije, znaš. Odakle inspiracije, da. Da, da. Da šare. Odakle inspiracije iz dupeta. Da. Odakle. Nervira me, mislim, nervira me, ne dotiče me više, ali kad mi neko kaže, pa super ti je nastup bio i baš sam ono uživala ili uživao, a kao nemoj onu foru, ono... izbaci to nekako, ne priliči tebi, ti si žensko ili ne znam šta, je kao, neću. Mislim, ne kažem to daleko. Sad ću bilo, da kažem dva puta to isto. Ja sam jedna dama. Ali da, malo me žacne to, kao, znaš, šta, jer bi otišao sad, ne znam, pozorišna predstava se dešava i ti posle toga priđeš glumcu kao, super ti je predstava, ali sam izbaci onaj monolog, to ti sanje. Čoveče, znaš, ovo je celokupan proizvod, beži, ali dobro, ne nerviram se. Jel misliš da ljudi to rade kad tako nešto odvale, da je generalno ljudska priroda da to radi iz loše namere ili stvarno radi iz gluposti, da ono pojma uopšte da šta je rekao, da li te ne znaš, nije promišljeno? Ja mislim, ja ne verujem da je loša namera, iskreno. Mislim da je više nepromišljenost, više nego glupost, jer stand-up komedija je ono... umetnost trenutka, znaš, i ti i ja i svi mi kad pričamo to, naš cilj je da deluje kao da smo mi tog trenutka smislili taj komentar na neku trenutnu situaciju i da mi to pričamo ono što se kaže off the top of our heads, što nije tako. I onda ljudima to deluje lako i kao, znaš, onda oni misle pa dobro, to je lako, mogu ja da dam neki savet jer to je lako. A nije. Mi smo vrlo promislili zašto to ide tu i zašto je ova reč tu i zašto počinjem s ovim, završavam s ovim. Ja mislim da to više dolazi iz toga, jer svako ko daje takav komentar, samo da mu kažeš, evo ti 3 minuta na stage-u, ajde, ono, oprobaj se, shvatio bi koliko je zapravo dugačak minut na stage-u. 15 sekundi tišine je ono, večnost. Tako da, mislim da samo više je neupućenost jedna. Nego zna namere. To, da, da, taj moment onako, na početcima karijere kad ti neko kaže imaš 7 minuta, kao šta mi 7 minuta? Da. Sve ti malo, sve ti malo. A sad kad ti neko kaže kao hoćeš da radiš ono one man, ono sat i 15, kao ne mogu brate toliko da pričam. Kao više mi se smučio i stand-up. Jeste, jeste. Ima toga kao 7 minuta, šta je to? Dobrih 7 minuta, sine, ima da ih brusiš 3 godine ako treba. Teže su dobrih 7 nego loših sati 15, kao da ćeš loših sati 15, počinjemo odmah, ne treba priprema, nema problema.
Imam kokoš. Generalno, ljudi to idu na keca, znači mislim da to možemo najčešće da vidimo online, eto korona nam je malo ubrzala, to je svi smo sada online, gde ljudi jako često daju komentar na nešto i to ostrašen komentar, gde on tu vest uopšte nije pročitao, nije kliknuo na to pa da se malo uputi, nego idemo odmah, ujedi me za glavu, znači nema problema. Tako da definitivno ima ishitrenosti i nepromišljenosti u izrazima. I? I šta će? A ovako ti, na primjer, kad na sceni si i imaš neku onako situaciju koja iziskuje od tebe da budeš profesionalna i da tom nekom ne vratiš na prvu loptu, jel se uzdržiš ili nekad onako daš malo sebi, kada sad ću ti kažem nešto van teksta, ja malo E pa, kažem van teksta uvek, moram jer krenu ljudi onako da dobacuju i u redu je ako dobacuju, ali da dobacuju smisleno. Znači, imali smo jednog lika, bilo je žensko veče i ja sam izašla na stage treća ili četvrta. Je celo veče smarao, ali sa dobacivanjem, znaš ono pijano dobacivanje, i ti ga pitaš, molim, i on, ne da ti ništa sa čime možeš da radiš, znaš ono da mu kažeš nešto. Da, znaš, i onda su probali komičari i znaš kao, ajde, ćuti čoveče, znaš ono, već i publika krenula da se mršti kao man čoveče. Da smetaš to. Da, tako da ti hekleri su najgori hekleri kad ti ne da ništa čime možeš da radiš, jer znači ti kad ga pitaš, on ćuti, čim skreneš pažnju s njega, on se odmah digne, to ume da bude teško, ali kapiram, to je deo našeg posla, ono, tu nastupa taj moment gde ćeš pobediti njega i osvojiti ostatak publike i on će se osjećati kao budala. Nadamo se, znači, kao, ako već nije se i pre toga osjećao kao budala, pa to je rezultat od svega. Realno, dođeš u pozorište i vičeš na scenu, šta je s tobom, čoveče, znaš, ono, ali dobro. Da, u klubu je uvek malo kao, ček prvo dok skontam koliko je pijan i šta bi uradio. Da, kad je alkohol uključen, da. Tu moramo da budemo malo i psiholozi, ono, znaš, tako. A to, znaš, uvek ima ta razlika na početku, ako viče već na početku, znači da je došao od cirke, što znači da će do trećeg, na primjer, izvođača biti havarija i da će biti ono, i to ume da bude problem, ali opet nekako okreneš to na svoju priču. Pridobiješ publiku, pridobiješ ostatak publike protiv njega, jer on je taj koji svima pari veče, ne ti. Tako da, ili uzmeš, pa kreneš i ti da piješ čisto da budeš pijaniji od njega, misli da je to da ne bude sad to nešto ono prednosti. Pa ništa, ovako, šta bih volao za kraj da vidim šta je ono što trenutno je aktuelno kod vas, pomenula si show Žene koje pričaju, ćeš da pozovemo ljude, znači neku Facebook stranicu, Instagram, ne znam, gde ste... E, može, naravno. Mi smo mala trupica stand-up komičarki, to su Jagoda Jovanović, ja i Jelena Mandarić, tako da imamo Instagram page Žene koje pričaju, ŽKP, mislim, zove se Žene koje pričaju, ne ŽKP. Tako da možete tu vidjeti, ono, objavljamo svaki dan neke zeze onako na Instagramu dok traje ova korona i to, stavljamo i svoje neke klipove, skečeve. Čak i na Crveno slovo objavljujete. Šta? Čak i na Crveno slovo objavljujete, svaki dan, znači nema... Pola dobra, Crveno slovo dva. Sa duplo, znači gazimo. Da, pa eto, prosto ljudi mogu tu da nas upoznaju malo, pa ono, Bože zdravlja kad ovo prođe, pa ćemo se i vidjeti uživo, nadam se. Ja se iskreno nadam da ovu godinu, ajde da kažemo da smo se oprosili i da je već smo ispratili, iako je ona formalno i dalje tu, za nas nije. Znači, nadamo se da se to vidimo uskoro i uživo i da ljudi ponovo osete taj pravi smeh, pa kao daj nam Bože i heklera, nema veze. Znači, kao dopaju mi. Sve, može. Sve pristaje. To. Postavit ću linkove, naravno, vaših stranica u opisu videa. Hvala ti puno na razgovoru, pa se nadam vidimo što pre i uživo. Pozdrav. Hvala vam što ste odgledali ovaj video do kraja u sklopu našeg projekta Na prvu loptu. Generalni cilj projekta je da na duhovit način razvije javni dijalog i skrene pažnju na problem povećane pojave diskriminacije i netolerancije kako kod mladih, tako i prema mladima kao jednoj od najosjetljivijih društvenih grupa. Poseban akcenat ćemo staviti na duhovite situacije u kojima se reaguje onako impulsivno, bez mnogo promišljanja ili ti na prvu loptu. S
Stavovi izraženi u ovim publikacijama isključivo su odgovornost autora i njegovih saradnika i ne predstavljaju zvaničan stav Ministarstva omladine i sporta. Projekat Na prvu loptu sprovodi Udruženje građana Vido, a finansira Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije.